Drage moje vage, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju, pa da zajedno pogledamo vage. Kakve to poruke i energije, nadamo se odlične, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što mi znate već vage, ovo su kolektivna, generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svaku vagu koja bude gledala ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja to uvek kažem, za partnera vagu, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene u ovim kolektivnim čitanjima, da mi to znate. A sada da se bacimo na posao i da vidimo šta to vage mogu da očekuju ovih dana, sljedeće nedelje. Da vidimo zajedno vage. Jesmo spremni? Koja je to uopštena energija? Kula, očekujte neočekivano vage. Što se ovdje dešava? Iznenađenje. Od univerzuma, znači, znate kad se kula desi? Kada si u nekoj situaciji? Kada, znači, intuicija te vodi ka nečemu, da nešto uradiš, da, znači, da ju jednostavno poslušaš, da ovdje sada ne nabrajam, pošto puno vas ovo gleda, može da ide na milion strana, ali šta je ovdje glavno? Znači, ne slušaš svoju intuiciju. E, onda se desi kula. Da, zna da bude nekad šokantno nešto, znači, zna da bude nekad ono iznenađenje, znači, čak možda i neka patnja, bol, isto tako, znači, zna da bude. Pošto nije nam prijatno, pogotovo ako ne želimo promjene, ali ovo je za naše najviše dobro. Ovo je, znači, bilo nešto potrebno. I onda kada jednostavno ne slušaš, znači, intuiciju, onda univerzum se ovdje umeša da bi vas vratio na pravi put, na ispravan put. Znači, tako da šta god da je, šta god da se ovdje desilo ili će da se desi, znači, verujte univerzumu, ovo je za vaše najviše dobro. Vidjet ćete, uverit ćete se. Znači, ovo je situacija, znate ono, kad ti se nešto desi, neka promjena, nešto je, i onda, znači, ti je nelagodno, možda te je strah od promjene, znači, u tom momentu, ali kad se ti, ono, za nakon pola godine, par mjeseci, znači, okreneš nazad i kada malo razmisliš, onda se samo zahvališ, pa si misliš, hvala ti Bože, pošto da mi se ovo desilo, pošto gdje sam sada, e, baš tako, tako da ništa vi meni ne brinite, okej? I znači, ako ovo sad nije za sve vas, znači, neka promjena veća, vrlo moguće da se ovdje neka burna svađa desila, znači, ili će da se desi, možda imate posla sa škorpionom, ili imate vi negdje u natalu podznak mjesec Venera u škorpiji. Ovo može da bude burna, velika svađa, može da bude nešto da otkrijete, znači, neko šokantno, ono, vest, iznenađenje, znači, može da bude tako, može da bude kraj prijateljstva, može da bude čak razvod, raskid, znači, da date otkaz, da dobijete otkaz, znači, šta god može da bude, ali neka promjena malo veća, ok? I nemojte, znači, da mi zaboravite glavnu poruku. Ovo je za vaše najviše dobro. Vidjet ćete na kraju da uvijek je tako u životu, ok? Da znate, ovo može da bude, znači, vezano za ljubav, za posao, za karijeru ili neki drugi odnos ili situaciju. Ne mora da bude za svaku vagu samo ljubavno čitanje, da mi to znate. Aha, tri štapa za neke, za puno od vas, ovo se već desilo. Jel' tako, vage? Znači, ova svađa, da se sada ne ponavljam, sve sam izgovorila, vi ste se već pronašli ako je ovo za vas. I vi ste već fokusirani, već imate planove za svoj život, za svoju budućnost. Znači, čak možda planirate i preselenje, pošto imamo tri štapa, sljedeća karta je četiri štapa, to je nešto vezano za nekretnine, vrlo moguće. Ili, znači, za posao, za karijeru, da ste fokusirani, čak možda i neko putovanje planirate ovdje, znači,
znači za neke od vas, ali okrenuli ste za puno od vas već leđa nekoj osobi ili situaciji i sada znači već vi pravite planove za nešto drugo. Kao što sam rekla, možda čak neko putovanje, znači za neke vage. Aha, paž novčića, neka nova sveža energija ovdje, poruka, vest stiže isto tako. Aha, imamo ovdje smrt, znači isto tako. I sedam štapa, aha, vi koji ste okončali vezu, prijateljstvo, brak, znači šta god, ok? Od te osobe očekujte definitivno poruku, da znate, vest. Čak možda još nešto i saznate, još nešto, znači. Ali ne znam baš da ćete vi biti, vidite, ova ima crni pojas, ova je naučila, s njom više ne možeš da mažeš, da lažeš, znači nju ne možeš više. I kome god ovo danas čitam, vi ste u toj energiji, vi ovoj osobi ništa ne verujete više. Nije sad za sve vas, ko što sam rekla, svađa sa nekom osobom za druga od vas. Možda se, znači, nešto desilo baš neplanirano, šokantno, čak može da bude. Za neke vage, vrlo moguće da ste čak iskupili, znači, neku osobu. Vrlo moguće da se i to desilo, znači, gubitak neke voljene osobe. Ako je, znači, to vaša situacija, jako mi je žao, ok? Što imamo još ovdje? Dva mača. Imamo ovdje blokada u komunikaciji, četiri novčića, novac će da bude stabilan, dobar, ali vodite računa, opet imate tu kartu, kako trošite taj novac, malo preterujete u trošenju novca. Ok, za koga god je ovo. Isto tako, vi koji ste imali posla sa nekom osobom, znači, jako teška osoba je u pitanju, baš znači teška, i vrlo moguće čak ste blokirali tu osobu, ili ih jednostavno ignorišete. Čak ako još živite s tom osobom, vi živite svoj život, ta osoba živi svoj život. Vidite, ova osoba je vrlo moguće i jako ljubomorna, posesivna, pohlepna, isto tako znači škrta. Takva osoba je u pitanju, znači, i rešena da ne ide nigde. Da znate, kao da onaj, ja ovu kartu zovem čičak. Znate, kad se zalepi, znači teško ga odlepiš. E baš tako, neko se zalepio, zaglavio na vas, da znate. Čak vi koji ste blokirali tu osobu, znači bome, obešeni imamo ovdje, stagnacija. Vi koji ste imali neku burnu svađu, prekid s nekom osobom, znači očekujte ili direktno od njih da vam priđe, da se jave, čak ako su blokirani, ova osoba će da se snađe, ili da nešto čujete od neke druge osobe u vezi te vaše osobe. Dva mača. Aha, evo mi vas. Bolje mi ne prilazi. Vi ste u toj energiji. Bolje mi ne prilazi. Ako si i malo inteligentan, bolje nemoj. Znači, vi ste u toj energiji. Vrlo moguće je ova osoba ili vazivka stalno, ili piše, ili znači, čak ako su blokirani, čak i iz drugih brojeva nekih, ali vidite ovdje vas. Čak znači, uopšte ne, samo ih ignorišete, ili samo sve blokirate. Šarmer je u pitanju. Zna tačno šta vaga želi da čuje. To je prepalilo, više ne pali. Imamo tu situaciju, više ne vjerujete ni dobar dan kad vam ova osoba kaže. Sedam novčića imamo ovdje. Da. Ova osoba čeka kada ćete da progovorite, kada ćete da im odgovorite na poruku, kada ćete biti spremni za razgovor, da znate. I ova osoba je rečena da će da čeka koliko god je potrebno da se vaga odljuti. Ili to može sve vaga da je nekomu radila. Uvijek može biti kontra, to uvijek ponavljam, ok? Uzmite kako rezonuje za vas. Četiri novčića. Aha, a što ja pričam, a šta pa? Ova osoba je rešena. Znači, ne idem nigde. Ja ću da te čekam. Koliko god ti je potrebno, jako je ljubomorna, posesivna. Ova osoba misli da vi pripadate njima. Čak vi, ako već ne znam koliko, znači, mjeseci ne pričate, vi ste prepoznali ako imate posla sa ovom osobom, a šta pa, jako znači, pet mačeva, ništa mi se ovo ne sviđa. Ta energija koju ovdje osjećam od te osobe. Teški manipulator je ovdje u pitanju. Što sam rekla, tačno zna šta je vaga htjela da čuje. Jako sebična osoba, samo sebe gleda, znači samo svoju korist. I ne samo kad ste vi u pitanju, takva je prema svima, samo korist od svih. Znači, pet mačeva, evo pa šta ja pričam.
Imamo đavola ovde, znači, ili ti vraga, možda imate posla i sa jarcem, znači, za nekad vas. Čak vam je možda ostala dužna novac, znači, za nekad vas. Ovo je sad specifično ovde. Ali ova je đavo ovde sa maskom. Ja vam kažem, ova osoba nigde ne ide. Ova osoba ima nameru, jako je čak arogantna, kao da je ono rešila. Znam da ćeš da kad tad da popustiš, jesi sad ljuta, jesi ljut, ali kad tad opet ćeš ti, znači, da progovoriš sa mnom i onda ću ponovo, znači, ponovo ćeš da budeš moja, ponovo ćeš da budeš moj. Šta je ovo? Kako je ovo čitanje vage? Aha, evo, poruka stiže od ove osobe, da znate. Ova osoba želi novi početak. Imamo ovdje as štapa. Šta je as štapa? To je uzbudljivi novi početak, vrlo moguće mnogo strastvena veza. Ali taj as štapa brzo izgori ovdje. Ništa stabilno. Kao da ste sada ovoj osobi izazov, zato što ovog puta vrlo moguće znači da ne mogu do vas. I to im je veliki izazov. Ili da duže vremena ne popuštate. Iako sada ste im izazov. E, baš tako. I zbog toga jako im je to uzbudljivo, privlačno. Molim vas, poslušajte intuiciju za koga god ovo danas čitam. Pošto jednom đavo, uvek đavo, đavo se ne menja. Takve osobe, znači, se ne menjaju. Vi znate koji me pratite. Ja sam uvek, znači, uvek želim da vidim pozitivno, uvek želim da, pogotovo ljubavne priče imaju srećan kraj. Ali isto tako, znači, ja ću uvek da kažem kada na ovom kanalu, znači, kada osjećam ovakvu energiju, ovo ne valja. Vidite, imate đavola, pet mačeva zajedno, znači, ovo ne valja. I vi ste prepoznali ako imate posla sa takvom osobom. Ova osoba, master manipulator, baš tako. Mnogo je namazana. Mnogo, mnogo ova osoba. Kakvu energiju lošu ovdje osjećam. Obešeni. Aha, as novčića. Šest pehara. Svet. Vodite računa, duše moje. Ova osoba ovog puta će čak da vam obeća nešto što možda nikad pre nije. Vodite računa. Evo, ovaj obešeni, vidite. Znači, baš tako, kao da će da poveća ulog ovog puta. Vodite računa. Koliko će ovo, ta ponuda, to dobro da potraje. Ok? Pošto sam rekla, ako imate posla sa takvom osobom, ovo čak može da bude vaš šef. Znači, kogod. Neko ko prepoznaje vrednost u vama. I ko, znači, ne želi da ostane bez vas, ali pod njihovim uvetima. Čak ako će, znači, da obeća sad Bog zna šta, čak možda i šta god, da ja ovdje sada ne nabrajam, da ovo pređe na sljedeći nivo, znači, ozbiljna veza, brak, čak da vam nešto i materijalno priušti, znači, ovdje možda nova kola, Bog zna šta će da obeća, znači, vi već znate, tačno, ova osoba zna na šta ste slabi i šta želite da čujete. To će da vam obeća ova osoba. Vodite računa. Okay. Imate dogovor duše ovdje. Aha, šest štapa. Možete da pobedite. Definitivno. Znači, možete. Šta god to za vas značilo. Okay. Možete. Znači, nemojte samo da popustite ovakvoj osobi. Ova osoba, znači, to su narcisi itd. Znači, takvi se ne menjaju. Sa njima stvarno možeš samo da se razboliš pored ovakvih osoba. Tako da li je ovo vredno? Da li to vi morate da si odgovorite? Ako je, ok. Znači, ako vi već znate, ako imate posla sa takvom osobom, znači, vidite, ova na konju ide, jaše. Ide. I to je njena pobjeda. Što je izabrala sebe. Svoj unutarnji mir. Unutarnji mir nema cenu. Znači, to nema cenu. Ne može niko da ti obeća da te kupi. Znači, nema. Pod koju cenu? Da te ima u šaci. To je ta cena. Vi odlučujete da li to vredi ili ne. Okay? U kako čitanje imate vage. Užas. Šta je ovo, majko mila? A blizanac, baš imao sam radila pozitivno čitanje. Evo, upravo sam vidjela 4-4-4. Tri četvorke. Vodite računa, obratite pažnju na znakove, na anđelske brojeve, na snove. Kao da vam anđeli, znači vodiči, kako god ih zvali, žele da vam pomognu.
Znači, obratite pažnju na svoju intuiciju vage, ok? Vi već znate ako je ovo čitanje za vas. Uf, da vidimo ovo. Evo, realness. Budite iskreni i sa sobom vage. Ok, za koga god je ovo sada? Znači, budite iskreni sa sobom. Independent, evo, baš tako. Možete, znači da uspete, evo, independent, da budete nezavisni. Da ne ovisite o nikome. Možete, ako to želite. Holding into hope imamo ovdje. Neko znači se nada. Neko se nada da će moći da vas, ja vam kažem, ova osoba računa na to da ćete vi da popustite. Znači, nada se. Čak će da poveća ulog ovdje, definitivno. Ali isto tako i vi. Vi koji znate da ste bili u kandžama đavola, znači šta god to za vas značilo, možete da uspete. Možete. Možda čak neko može da vam pomogne. Ok? Kako ne volim kad su takva čitanja. Posao, novac, karijera. Hospital, imamo ovdje bolnica. Možda ste lekar ili se bavite alternativnom medicinom ili na neki način možda pomažete ljudima ili možda čak medicinska oprema za neke od vas. Znači, ili sarađujete sa takvim ljudima. Uspjeh za vas, ok? Golden opportunity. Zlatna šansa vam ovdje, neka poslovna, ovo je vezano za posao, karijeru, novac, ok? Neka zlatna šansa vama, znači, je li se već pojavila ili će da se pojavi uskoro? Nešto što će, ovo je baš ono samo jednom u životu, takve vrste šansa. Da znate, zgrabite ovo, ok? Za koga god je ovo sada, ovo je odlično. Opet to, ta pomoć ljudima, znači uspjeh kroz to, ok? Da vidimo ove. Čak će ova osoba vrlo moguće da vas traži za neku pomoć, da igra ulogu žrtve ovog puta. Pogotovo ako ste vi uspješni. Znate, ako ste vi uspješna dama, muškarac, da vas traži kao pomoć. Divine masculine imamo ovdje kao car. Imamo ovdje cara, da, jako arogantna osoba. Ovaj car zna da bude nekad niži tip cara, što bi se reklo, kao i horoskopski znak, svaki što ima niži i viši tip. Znači, ova osoba je definitivno niži tip cara. Da, sav je u mišićima, u svom egu, znači, turning over a new leaf, novo poglavlje, nova knjiga. Vi birate ovdje za neke vage, vrlo moguće, znači ćete da se pomirite sa tom osobom i to je vaš izbor, to je znači u redu, ok? Ali za puno vaga, idete znači odavde, definitivno. Eto, ja se nadam da će ovo čitanje danas nekome da pomogne. Uživajte i naravno, nemojte da mi zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.